Evo ovdje. Gdje si tu? Ljudi, evo, idemo kod mene na sve. Kod tebe, mala super. Šalim se. Šalim se bre od mog strice. Rekao mi je njegovu vozku. Igramo kiva. Ako su uopšte nešto i vidi. Vidio sam kameru. Otkaži. Jeba! Ne držiš ovako kameru. Nadam se da znate ovaj istigiva. Nema ovo. Stake. Au. Biću YouTuber. 2 puta prelazi. Nikad neću odustati. Dva puta podsjećam. Ma jako ću padnu. Tak. Ninja! Zablokirao se. Ja! Taman da dođe do tvojeg. Kako baš kako ide? Kako ide snimak? Ajde dobro, evo. Ninja! Ja sam ninja, nikada ću mi upočite. Ja sam ninja. Došao je ninja, Laza. Tako. Došao je ninja, Laza. Niko konjače! Nikada odustajem! Ninja se odjavljuje. Ninja! Došao je Čale. Čiji Čale? Ninjin Čale došao se! Ne odustajem! Ne odustajem! Odustat ćeš u Jump! Jer ovo zid što pada. Sad, no. Tako.
1000 para. Koliko minuta baš? Snimamo. Koliko minuta baš snimamo? Mnogo. Ne baš. 5 minuta. Imamo još 5 koliko minuta. Nemanja! Ti si za to zadužen. Kada se ne zajebem. Kao prošli put. A kako se sad došli? Pa lepo samo treba da stojiš. Ja sam htio na brži način. Da radi. Kako si to rekla? Ne odustaje. Moramo stići dalje od muđe. A gdje je Laza muđe stigao? Isto određe gdje je samo imao leki stranki, ne može da pređe. Ćao, Koske! Ja sam ninja. Ja sam ninja. Dajme da se pođirate s ninjom. Dajme da se tirate s ninjom. Ja sam ninja. Ja sam ninja. Ninja se nikad ne prevara. Ja sam ninja. Nikad neću se prevara. Ovdje muđa stigo. Ko moja mama. Kad uopšte moja mama ni ne igra. Fuck. Yes. Ninja. Kako je izvirentna. Kako je pametna igrica. Zašto igrica neće da mi dozvoli da pobedim ovu stazu? Zašto igrice neće? Znaš ako pritisneš give up dugme, pobediš. Ne. Neću da kažem. Prelaz. Lazo, šta hoćeš da budeš kad porasteš? Laž. Šta? Laž. Prelazo. Šta si Laza htio da budeš kad porasteš? A ne... Đoković. Da. Zato što ja nisam Đoković, ja sam Laza. Pa što hoćeš da budeš Laza? Nisi ti Laza. Ja sam on. Kamikaza. Da. Kao što me zovu moje mame. Pritisni give up dugme, neće ništa da te boli. Hoće. Gde? Boli me kao i kad pivam vodke. Gde? U Milanovac. Koliki je špric da ne mogu da vam objasnim. A za bolnicu u Gori, ja da ne pričam. A u Snagu kad sam išao na operaciju grla, ja da ne pričam koliko smrdilo na govno. Tak? Koliko snimimo? 10 minut. Nemoj bre zajeb, može drži tako bre, kamericu bre, nemoj ništa da zajebeš. Pa nisam bre. Ti si prvi ti nisam ovo. Da si sad za ovo. Od nas dvojice. Ko zove? Ja! I kao što Izor kaže, ko ruža? Ko smeta? Ko smeta? Da. Sunce ti kako si ti rekao, ko smeta?
Pa ko smeta, ja sam došao bre, nisam trebao ni da... Odmah trebao sam otići. A? Ja sam odem kući kad si to rekao. Šalio sam se, šta? Uplašio sam se. Što? Gledaj kakav preteče snima. Ej, Zak! Odustajem! Spremi. Sve okej. Nije okej. U redu je. Niko ne može da bude... Niko ne može uvijek da pobedi. I to je bio dobar pokušaj. Da si sve što si mogao. I pobeđivanje nije sve. U redu. Dobro smo. U redu smo. Jej,